došli na dečji kanál Znanje i manje. Ko je onaj deda, brada mu je seda, kapa mu crvena, znam ga od malena. Taj dedika veseli, poklone nam deli, svakom neki dar ili slatki žbar. Taj dedika ima puno svega svima, u sanke upregao i rvasa je par i doneo mome bratu, a i meni dar. Svi volimo toga dedu i svima je vrlo drag, zato pevamo složno svi: Dedar mraze, dođi ti. Klikni, zaprati, ne čekaj sad. Sme i zabava te čekaju tad.